Formalno obrazovanje trenutno je malo u nekoj krizi u odnosu na ono što je potrebno i svi stručnjaci, čime god da se bave, veliki deo znanja su stekli u neformalnom obrazovanju, kroz projekte, kroz inicijative. Za svetski vrh, koliko god je obrazovanje, čak i najbolji stručnjaci da su završili MIT ili Princeton, oni dodatno rade i van tog sistema. Tako da, naše obrazovanje nije loše na nekim osnovama koje daje, to su dobre osnove, ali nije kompletno definitivno. Smatram da je naša država možda malo šokirana i ne zna kako na pravi način da reaguje. Potencijal je stvarno ogroman i evo danas smo čuli, svi imaju neke ideje šta bi moglo se popravi. Ne bih da upadnem u zamku i da kažem da treba se da čekamo državu da nešto popravi. Svako misli da treba da ima inicijativu da pomognemo sami sebi. Pa sad, ako je jedan od načina kroz državu, super. Ali ne treba da čekamo nekog spasioca bilo u vidu države, bilo u vidu stranih investitora. Postoji dosta načina da pomognemo sami sebi. Ne bih rekao da je manjak. Imamo ih tačno toliko koliko smo ih napravili, koliko možemo da zaposlimo, ali je potencijal ogroman. Mi možemo da imamo 10 puta više i Microsofta i Nordeusa i Endavi i da kažem Donesi.com, kome nije osnovna delatnost IT, ali koristi IT za svoju delatnost. Treba da ih imamo 10 puta više, treba da imamo 10 puta više inženjera, tako da nemamo manjak kao manjak, nego imamo potencijal koji vidimo da možemo da iskoristimo. Svako IT sektor je jedan od onih sektora gde ljudi mogu da priušte da pristojno žive i da imaju, da kažem, evropski život u Srbiji. Početnici u početku imaju manje plate, ali postoji potencijal da imaju stvarno kvalitetne plate. Moja kompanija nije najbolji predstavnik IT industrije, zato što kod nas stvarno rade najveći talenti koji se time bave godinama, od malih nogu. Da kažem, najlakši način da opišem, kod nas stvarno rade Novak Đoković ekvivalenti, ljudi koji mogu da se zaposle bilo gde u svetu i taj deo tržišta je jako specifičan. Veći deo IT tržišta je lakše dostižan uz samostalan rad kroz formalno ili neformalno obrazovanje.